Dobro jutro, dobro nam došli. Vidite goste u studiju, Aleksandar i Nikola Rakić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro došli. Hvala, bolje te vas našli. Jer volite rano da ustanete ili baš i ne? Nije problem. Švajcarska disciplina mora. Da, dobro. Trenira se u ranim jutarnjim satima ili? Pa uglavnom, u zavisnosti kako se organizujemo. Mislim, najbolje bi bilo da mogu uvek ujutru rano, ali jer ne mogu. Jer ima dana kada ima baš i nije do treninga. Apsolutno, ali u tome, ali, kažem, šta sam da radim? U tome ta čar, mislim, o tome se razlikuju, kažem, oni, da kažem, pravi vežbači od onih sezonskih ili, kažem, samo rekreativnih koji dolaze, eto, da bi se ili spremili za izlazak samo, ili da jednostavno stanu u, ne znam, neku odeću u kojoj mi, eto, kažem, sad treba. Dobro, kakva je situacija sa vama dvojicom? Vi ste braća, jel, da kažemo, gledalcima? Mi treniramo svaki dan. Da. Svaki dan, jednostavno, mislim, smatram da jeste neophodan oporavak kao jako bitna činjenica u vežbanju, ali što je rekao Schwarzenegger, kažem, šta je to oporavak, recite mi mišić koji se trenira taj, tako da kažem, jeste bitno oporavak, ali ne previše. Međutim, savjetuje se kao jedan dan pauze u nedelji ili dva dana, međutim, mi smo odbili to i postigli smo super rezultate. Da. Sad, da li je to genetski ili ne, ne znam. Da. Dobro, pre vas neko trenirao? U našoj porodici? Da. Ne, mi smo prvi. Da. Nikola je prvi krenuo. A otkuda je interesovanje za bodybuilding? Pa evo ovako, to je više počelo prvo kao želja, ja sam 2011. polomio ruku. Ja sam se bavio streličarstvom, bio sam prvak Srbije, juniorski 2009. I ja sam se, kažem, počeo spremati za London, za 2012. Međutim, te 2011. ja sam polomio ruku i tek 2012. u februaru ja sam počeo, da kažem, i želje da bih se vratio na onu formu koju sam imao pre te 2011. I eto, jednostavno tako. Mislim, to je postao jednostavno neka vrsta, da kažem, zaraze, dobre zaraze. I postoji ta rečenica, kaže, prvi dan kad uđeš u teretanu je dan kad si odlučio da više nikad ne budeš zadovoljan sa ovom. I tako je to nastalo, je nastavilo se. Nikola? Ja sam bio ljubomoran pošto je on krenuo i sad posle godinu dana video sam, jao, kako dobro izgleda. Moram, ja sam bio nešto više gojazan, volio sam da jedem slatkiše, najviše gumene bombone. Haribo. Sada definitivno nema gumenih bombona uopšte. Pa, možda se reći uopšte. To možda bude jednom u dva meseca. A da vas vodim ja sad malo na kolače, ne, to neće. A mora bi da obijemo. Ako su proteinski kolači, onda može kao u protein baru, onda može. Tu imam protein bar, ima u Beogradu. Ima u Beogradu, jedan sad trenutno, kažem, otvorba. Onda vi mene vodite. Možda, dogovorim. Ali to ukusno, kako je to? Jest. Mislim, evo ovako. Nisu kao ovi kolači, malo se to razlikuje ukus. Pa, sastav da, ali ja bih rekao da postoji taj stereotip da je zdrava ishrana neukusna, jednolična ili, kažem tako, jednostavno odbora. Ali se čovjek prilagodi na sve? Sve zavisi kako se sprema. Zdravo, da, mislim, zato kažem, ja eksperimentišem sa tom zdravom ishranom, u smislu... Dobro, šta ima tamo? Sve da sedi, samo i slatko, sve protein. Ima, na primjer, uglavnom je u slatkom ima proteina iz... U prahu, kažem, koji se kupuje, i onda tu ima zaslađivača, pa onda to bude slatko. Ajde, mi znamo da je to sigurno proteinsko. Sve što se nalazi na tržištu kod nas, uopšte, kažem, u nekoj zemlji da se prodaju, kažem, ti suplementi, mora da prođe određene procedure testiranja, kažem, i Ministarstva zdravlja. Tako i da onda kažem, znači sigurni smo u tom baru? U baru smo sigurni. Apsolutno. Proteinskom. Da. Sigurni, da. Sve naše potrebe. Pitanje je bilo da li u tim kolačima sigurno proteini. Pa, prilično sam nadam, siguran da jesu. Tako da kažem da. Da. Nikada ne možemo sad 100% reći. Bili ste preko vikenda u Jagodini. Jesam, bio sam, da. Pozdravljamo našeg prijatelja Miloševića. Da, pozdrav Peđa. Tako da bilo je zanimljivo jako, mislim, to je više bilo kao neka vrsta iznenadno, kažem, odlaska tamo, uopšte nisam nešto bio planirao konkretno da odlazim, ali sam dobio poziv od Peđe, pa sam, pošto mi je, kažem, poznanik na Facebooku, rekao sam da mu izađem u susret, da mu se zahvalim za poziv, pa sam otišao. Bilo zanimljivo. Nikola, gde tebe možemo gledati uskoro? Evo se ti takmičiš ili planiraš? Ne, ja još nisam, ali u oktobru planiram prvi put da izađem. Tek sam sad napunio 21 godinu i Dobro, i kad se vas kako dvojica pojavite odvojeno ili zajedno na nekoj plaži ili na bazenu, šta nastane tada? Šta nastane? Pa, mislim... Ništa ne nastane. Pa nastane u neku smislu, osjećam poglede, osjećam, kažem, neku vrstu, jednostavno pažnje koju privučem, ali ne smatram, iskreno, nikad se nisam bavio ovim, niti se bavim, niti ću se baviti time, samo da bih, ne znam, privukao
pažnju. Tako neku vrstu pažnje, stvarno kao, e, vidi njega. Ja to radim zbog sebe, a to što radim za sebe se iskazuje time da jednostavno privlačim pažnju, jednostavno kažem, to je ta akcija-reakcija jednostavno. Ali kažem, nije mi to motivator da ja kažem, ja treniram da bih bio, ovaj, kažem, tako neka vrsta izazivača pažnje na plaži. Mislim, ne treniram samo za plažu. Ovo iskreno meni bude nekad neprijatno da, kad ljudi da. Gledaju da, tako. Da, iskreno i dalje ne znam se nosim nekad s tim. Da. Da. Jer neki, većina muška ova populacija, kažem, reaguje na to kao, evo ga, on je samo napumpan i to, ali to stvarno da. Nije tako. Mislim, stvarno nije tako jer treninzi koje on i ja ove, imamo su stvarno iscrpljujući i to nisu samo treninzi gde se radi jednostavno pumpa. Mislim, ne samo on i ja. Ko zna da vežba zna šta je ovaj otići u teretanu. Da, ali svesni smo šta ljudi rade da bi dobro izgledali, čak ugrađuju. Da, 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 da. Što se tiče jest. Toga, da, sada trenutno, kažem, postoji ta inicijativa da se na našim takmičenjima uvede taj, kažem, apsolutno, kažem, doping, anti-doping testovi. Pa pokazat će se. Ali, da, ima i tih silikona sada kao mišići, da, zamena. Da. Mislim, dobro, to su gluposti. A da ne pričam što se sve pije i jest, što se sve... Jest. Da, što jest. Se tiče... Uzima, da, što se, kažem, toga tiče... Što mislim, apsolutno nije dobro. U posljednje vreme, čak i ovaj, pogotovo u Južnoj Americi, A da, sa sintolom, to je kako prizgavanje ulja, koje, mislim, stvarno je, mislim, to je ne samo skandal za ovaj nego. Sport. Mislim, to stvarno baca u senku ono što je započeto te davne 70. godine sa Schwarzeneggerom i na primjer, ja znam, Franco Columbo i drugi. Tako da mi je žao što se to razvio tako jedan pravac koji stvarno nije to bilo. To što uopšte nije estetski apsolutno, privlačno, apsolutno. Niti ima veze sa mišićima. Da. A oni to reklamiraju kao da su to mišići, da, mislim, da, to izgledaju. Da, da. Kako izgleda vaš dan? Kako izgleda naš dan? Pa ovako, ustaje se od najčešće, kažem, tako rano kada, ovaj, nije baš kad izađe sunce, ali negde oko 7:30. Doručak, mislim, pre doručka se popije jedna merica proteina. Ovaj, samo da bi se počeo metabolizam da budi. Dobro, proteini su... Suplementi koji se mogu kupiti, na primjer, ne znam, ima AMG, ima, kažem, party. To možemo svi da pijemo, bez obzira... Apsolutno, tako je. Apsolutno. Međutim, naravno da uvek ima i loša strana u tom smislu, pošto naravno da prevelik unos belančevina može izazvati problema s bubrezima i drugim organima. Dobro, znači, mora Međutim, da mora se voditi računa. Ne možemo da bijemo kako hoćemo nikako, te proteine. Nikako. Ne, mislim, i nema svrhe piti ako se ne trenira. Jer to organizam to ne iskoristi na adekvatan način, pa samim tim to bude neka vrsta viška u organizmu koja se ili jednostavno izbaci ili se taloži u obliku masti. Tako nema da, efekta. Neki da. Kažu, pa šta, mogu i ja to da pijem, ovo, izgledat ću kao ti. Ali nije stvarno. Daj tako, Bože, da. Ajde. Da, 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 da. Kad bi bilo lako, mogu bi svako, stvarno. Dobro, znači moramo da treniramo i da pijemo. Mnogo trenirati, najvažnija je zdrava ishrana. Da, ja bih tako, mislim, piše kao da je to broj jedan i ja se stvarno s tim slažem. Yes. Stvarno se slažem s tim jer mnogi ljudi treniraju, ima mnogo ljudi u teretani. Mislim, taj opšte fitness stil i industrija u Srbiji trenutno cveta. Ovaj, pročito sam ovom Gym Gym, ovaj časopisu, ovaj pozdrav za Lepomira Bakića. Ovaj, jednostavno, cvetaju kao pečurke posle kiše. Stvarno, i svi, sve te teretane rade, ali postoji mnogo neadekvatnih, nepravilnih vežbača. I meni se čudi iskreno kako, mislim, nema više tih povreda tokom vežbanja, jer stvarno je opasno. Yes. Mislim, to nije sport koji se treba uzeti tako lako. Dobro, te teretane cvetaju na svakom ćošku. Stvarno, definitivno. I svako ima teretanu. Skoro svako, da, ja i on još nemamo. Ali imate vi nekog instruktora ili imate trenera? Nikada. Sami, mislim, sami... nas dvojica smo sami tako sebe se naučili. I tako dobro izgledate, zahvaljujući samo inicijativi. Niko vam nije rekao koliko ne. Treba da trenirate? Ne. Pitamo. A, pitamo. Dobro, u samom početku bilo je nekih pitanja tu. Međutim, mi smo vidjeli da ti neki ljudi nisu stvarno profi i Nikola je tu najviše. On je tu istraživao najviše i stvarno čitao. Ima sada i YouTube, ovaj, stvarno ima svega. Ranije kao ne možeš ti sam da treniraš, ali to više nije kao pre. Definitivno ako se potrudiš i želiš to možeš. Sve možeš naći jednim klikom, ali opet znači, taj nije... klik nije sad odlučujući. Treba slušati svoje telo. Jer, primjer, ti, on i ja, mi smo stvarno različiti. I moj trening neće biti isti kao njegov, samim tim, na primjer, učinak neke vežbe neće delovati isto na obojicu. A šta će vam onda treneri? Pa
Pa to je jednostavno osobama... Individualno. Pa da, na primjer, postoje ti individualni, kažem, treninci sa personalnim trenerom, a postoji grupni. Gde jedna osoba vodi par ljudi, kažem, na nekim sinhronizovanim vežbama, prolaze kroz neki ritam i to. Ali ja iskreno nikad nisam smatrao da mi je neko neophodno da mi kaže ti moraš da reći to. Može to više kao neki, kao neka motivacija da, tokom treninga. Da. Ili jednostavno ljudi koji stvarno ne znaju. Da. Da. Koliko vremena provodite u teretani? Pa između sat i po i dva. Da. Opet bih spomenuo... Ne više? Ne. Ne. Ne, jednostavno ne. To je nepotrebno. Pa manje smatram lenjim, a previše smatram nepotrebnim jer jednostavno mišić posle određenog... Posle određene minutaže jednostavno ulazi u taj proces katabolizma, gde počne se raspada. Gde više nema izgradnje, nego stvarno neophodno je uneti suplementaciju, pa samim tim ono posle ishrane. U poslednje vreme, ko nije u teretani, taj nije in. Sve više dece nam je u teretanama. Pa, jeste. Dobro, jeste opet taj neki trend tu, ali ja mislim... Ali mislim da preteruju. Definitivno. Pa gubi se neka vrsta osnovne namere teretane. I teretana kao teretana treba bude mesto, to ja zovem kao hram zdravog tela. Ali stvarno više nije to svuda tako. Mislim, negde se takmiče deca, odnosno ti mlađi, kažem, ja mogu gurati toliko, toliko iz benča. Pa super što možeš da digneš, ali kako dižeš? Da, zavisi... Forma je jedan. Priorite. Forma je broj jedan, tako de. Je, da. Dobro, kad se doručkuje? Odmah. Da se vratimo. Kad se doručkuje? Odmah, znači posle tog proteina? Ne, mislim, kad doručkujemo, idemo šta onda? Aha, trening, kad... tako? Aha. Pa da, ako se doručkuje, kažem tako rano, onda se ide posle toga, posle otprilike sat vremena na trening. A šta jedete? Za doručak, ajde ti jedu. Ovsene, pahuljice, u blenderu sa proteinom, može i sa bananom plus. Pa dobro, to nas se košta. Definitivno... Ili je, mislim, kupujemo ovu hranu koju kupujemo, onda kupujemo ovu nešto... Mislim da je čak nekada jeftinije nego fast food. Pa evo, izračunat ćemo jedan primjer za jedan obrok. Ako bi neko konstantno jeo u nekom fast foodu, na primjer jedemo pljeskicu koja košta priliko oko 200 dinara, tako? I sumnjivog je po meni, ja kažem to meni uvijek sumnjivog porekla, ne znam odakle to meso, to košta 200 dinara. Kao da kažu da ima koliko, 200 grama mesa ili 100, recimo, nebitno. Sigurno ima i soje. Ja za 600, i... da, ja za 600 dinara, da, da, za 600 dinara, otprilike, kažem plus minus, mogu da kupim za dnevni, kažem, za dnevni konzumiranje hrane kilo mesa. Ali pravo kilo mesa. To je znači, a ja sam za 200 dinara potrošio za jedan obrok, a ja ovdje imam za 8. Samo mesa. A mislim to nije da povrće del... nije najskuplja stvar. Da, apsolutno, da, tu bih. Pogotovo kod nas ovde. Da. I recimo, u pekari košta, eto, u Beogradu ima sigurno za 100 dinara neki krosan ili nešto. Recimo, toliko košta i kilo ovsenih pahuljica, da, otprilike. Da, 160 dinara. Tako kilo da... A za obrok se uzima otprilike između 100 do 150. Tako je. Tako da mislim da se isplati. Dobro, posle doručka sledi teretana, pretpostavljam. Da, ali međutim, zbog posla ne možemo... Ne možemo uvek ujutru, ali, kažem, dan je apsolutno tako isplaniran da ta teretana ne bude u večernjim satima. A čime se još bavite? Evo ovako, ja sam završio fakultet sa magistra nemačkog jezika i književnosti. O, oh, guten morgen. Guten morgen, wie geht's? Guten morgen, ich studiere auch Deutsch. Da, on je sada na Teološkom fakultetu završio treću godinu. Sada četvrtu. Ja radim na Goethe institutu kao asistent na jezičkom odeljenju. I tako je to. Mislim, još prvo privatno držim nemačke časove. Kada uđeš u učionicu? Pa ne ulazim u čovjek, kod sebe, kod kuće držiš. Dobro mislim kada te uvek... Ali radio sam u privatnim školom, na primjer on sad radi u jednoj privatnoj školi. Da, nema problema sa džasim. Da. Okej, okay, kada da. Vas vide, kada mislim... Pa, verovatno ne bi svako pomislio... Da imamo nešto i u glavi. Da. Da. Pa reći ću tako, mislim, stvarno jeste tako. Definitivno je tako. Da, ali... postoje ti stereotipi, kao šta je u mišiću, to je, kažem, sirovina, a u glavi zrno graška. Ali nije stvarno tako, većina možda jeste, kažem, tako zamislila kao današnjeg bodybuildera, opet pogledajmo, ne znam, te ljude iz te zlatne generacije koji su stvarno imali u glavi naš, koji su uspeli u životu, koji su bili dan, i dan danas su inspiracije za sve, kažem, koji ulaze u teretanu, tako da kažem, imamo i u glavi. Kako nađete broje majice? XX, 2XL, 3XL? Pa XL je sigurno, kažem, najzastupljeniji trenutno. Da, ali sad ako ne postoji baš konfekcijski, kažem, tako šiven, onda je 2XL sigurno. Šta vam se očekuje u narednom periodu? Sad je leto, pauza. Nema pauze. Nema pauze. Nema pauze. Nema pauze. Ni zimi, kada se svi, kažem, zavuku mantile, mi smo tamo, znojimo se. Ali, kažem, pa naredni plan izgleda uvek isto.
i priprema za takmičenje. Da, to, da, neka dobro. Takmičenja, da. Na to sam mislio. Da, da. Sad će biti, oktobru, tako, da, tako ništa. Tako prvo Jagodina, pa onda idemo oktobru. Ovaj Čačak i onda, kažem, Beograd će biti. Sad ima novo takmiče, ovaj Kup Beograda. Bio je Kup Srbije, kažem sad ima čak i Kup Beograda, to je novo. Tako da, očekuje nas mnogo posla još. Hvala što ste bili gosti u Jutarnjeg programa. Želim vam puno uspeha. Dođite mi sa nekom medaljom da se malo... Hoćemo, hvalimo. Sigurno. Pa barem prvo. Barem prvo mesto. Barem prvo mesto. Da, da. Barem prvo mesto. Danke. Gerne. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.